Pi. Ode. Ai, desiste. Kako je nezgodno voziti ovo čudo. Tako ga je lako prevrnuti. Ajde, ajde, još malo. Šta su se ovi njihovi usrali toliko? What? Amar. Oj, dve arti. Nema šanse. Sve zavisi od tog VZ-a.
Он добро отыграл. Ah.
Problem je što može da me probije. Nisam smeo da rizikujem. Gdje je to otišlo?
Yeah, better be Malo Man now. Zašto Jolo? Zašto Jolo? Evo je ono što vam govori. Znači, jebeni XVM kvari igru, bre.
Oops. Hey, wake up. Trevim demiş işte.
Hai de 13 să vin și de aici. Da, bine. Si botovi ci tesno. A ja pošto sam najveći bot, ja moram da idem desno. Aj, ne, ne mi se desno. Dugo nisam kempao na ovoj mapi. Ne vidim, jel ima negde double bush. Što radi ovo? Baš. Jebeš, imate kakva konta neke od ovih likova? Ajde.
Nemoj to raditi, zašto si toliko glup?
يا بني انتي فيروس بلا استنى ده سكاني ده فيش يا بطيكم Didn't even scratch them. Critical hit. We've lost track. Track fixed. Let's roll. Okay, available. Não, bit.
Sarà Danny Grillo. Emil dva vam je jedan od najgorih, ali najgorih tankova za snaj. Moramo da rešimo tog lightweighta, inače ima da nas cepa u dupe, ima da spota sa grileta. Ovako dok je odvojen još imamo i šans.
Ah, bolje drov nego izgubljeno. Ne, nema šanse, ima dve arti, ima grile koji će da me spota. Arti će me ubiti, to je to. Nema šta da radim. Da je neki od naših skauta ostao živ, bilo bi bolje. Ali tuki. Jebi ga, momci. Znam da je dosadno, šta će. Ne možemo dobiti sve. Moći deset koji uzme jednu od najgorih deset igra. Strašno. Ništa, momci, ovo će biti moje poslanje za večeras. Ženica stiže kući uskoro. Postoji neki filmčić. Lagnem. To je to. Prava stvar.
Ma dai, bre. Ok, bilo je dosta za random. Znači... Jebeš.